Afirmacija sporta i unapređenje infrastrukture u školskim sa akcentom na projekat Sport za sve bila je i tema razgovora na terenu u sportskim halama i Alibunaru i Banatskom Karlovcu koje je obišao državni sekretar Predrag Perunićić. Mi se bavimo sportom. Jedan od prioriteta je školski sport, kao što i profesionalni sport, kao infrastruktura sportska, ali ovog trenutka je stvarno prioritet školski sport, tako sam zbog toga najviše došao ovde da pokrenemo akciju koju već pratimo, to je Sport za sve. Radi se od 1. do 4. razreda, imamo 2 mešovite grupe, 1., 2., 3., 4. razred, gde će deca se bave sportom besplatno, jer vi znate, danas je vrlo teška situacija, dosta roditelja ne može da plati članarinu, on posle toga ne samo opremu, termine, mnogo dece, pogotovo kad su odlaze u klubove, budu malo gojazni, malo kriva kišma, pa onda budu, da kažem, malo i razočarani, pa napuste, tako da ovog momenta pokušamo da vratimo što je nekad bilo, te sekcije, da svi imaju mogućnost da trče, ustanu, padnu, prave kolo napred, kolo nazad i to će biti prioritet ovoga ministarstva. Mislim da lokalna samouprava sa ovim mladim, da kažem, novim rukovodstvom i u skladu programa koji smo mi implementirali, znači pokrenimo opštinu Alibunar, ćemo pokrenuti i sport. Bazični sport, to je sport u školama, je osnova za dalje napredovanje, a što se nekad govorili u zdravom telu i zdrav duh, znači da bi bili uspešne mlade ljude, pre svega mora da budu fizički edukovani, znači budu zdravi, da znaju osnovne pokrete sporta i tako dalje. Iz toga će proizići i neki sutra vrhunski sportisti, ali također će proizići jako, jako puno dobrih i zdravih ljudi. Koristim priliku ispred Skupštine opštine Alibunar da se zahvalim gospodinu državnom sekretaru, gospodinu Predragu Perunićiću, legendi našeg rukometa i čoveku koji danas radi u tom pomenutom ministarstvu, što je odvojio vreme da obiđe opštinu Alibunar i da nam iznese određene predloge i određene ideje koje ćemo mi svesrdno podržati i prihvatiti i u potpunosti se potruditi da sve te smernice koje nam je on predložio i dao da u potpunosti sledimo, tako da bi to dalo pravi efekat na teritoriji naše opštine. Direktorka osnovne škole u Alibunaru, Rodika Almažan, istakla je da osnovci u ovom opštinskom mestu nemaju uslove za normalno bavljanje sportom, da je za završetak sportske sale potrebno 35 miliona dinara i da je pokrajinski sekretarijat za sport i omladinu spreman da pomogne sa 3 miliona dinara.